Ambasador Fabrici u Vranju zajedno sa gradonačelnikom doktorom Slobodanom Milenkovićem obišao radove na završetku hiruškog bloka pri Vranjskoj bolnici za koje Evropska unija izdvojila 2,8 miliona evra, a koji će značajno unaprediti kvalitet zdravstvenih usluga. Nadamo se da će po ugovoru za 12 meseci, 12 do 14 meseci, konačno grad Vranje, ali i ceo Pčinjski okrug imati hiruški blok i kakav zaslužuje, kakav je neophodan u 21. veku. Pacijenti i građani zaslužuju da se ovaj novi blok uskoro završi i Evropska unija je ponosna što se njeno ime vezuje za projekat koji čini nešto u korist ljudi. U Vranju je šef delegacije Evropske unije obišao slobodnu zonu Bunuševac, čiji infrastrukturni razvoj u proteklih 7 godina kroz finansiranje izrade planske i tehničke dokumentacije Evropska unija podržala sa preko 700 hiljada evra. Mi se sada nalazimo na deonici puta koje je finansirala Evropska unija, dužina 500 metara, vrednost investicije je 210 hiljada evra. Sada se obilaznica gradi, tako da ćemo imati jedan potez koji će se odmah spojiti sa koridorom 10 i na taj način zaobići uži centar grada i težak teretni saobraćaj ćemo izmestiti iz samog centra grada.